Srle i Pajče. Bog sreće! Srletav junak Limenko. A sad, dragi gledalci ove emisije, zbog koje vam je drago što to niste vi. Ovo mora da je dobro. Evo dakle te emisije. Kuknjeva bednik koja se nekad zvala Sirota kuća i njenog voditelja Đure Suze. Slav veče, prijatelji. Počnimo dakle. Tema ove emisije, čime se ne bavim. Naš gost je propala otrcana i bedna danguba. Vučko Šekspir. To sam ja. Vučko, ovo je tvoj bedni život. Moje malenkosti. Da, tako je. Jednom je ime Vučko Šekspir bilo dobro znano. Tada si bio na vrhuncu svog uspeha. A tada se promenila moda. Vukovi više nisu bili po volji publike. Narodu ih je bilo dosta. Tražili su nešto novo i drugčije. Tako je tebe zamenio limeni džukac zvani Limenko. On je preko noći postao slavan. A sada, Vučko, svojim rečima ispriča nam tu tvoju jadnu i bednu životnu priču. Izvoli. Da, stvarno su me odbacili. Show biznis nekad ume da bude strašno okrutan. Danas je omiljeno svih, a već sutra niko i ništa. Nije lako podneti to kada te zamene. Ponekad ti se čini da će ti srce prepući, ali kriješ to što osjećaš. Uzdajući se u svoj ponos, pokušavaš da ostaneš, ali gotov si, karijera je gotova. Limenko! Fuj! Raskomadat ću ga! Bio sam baš besan. Morao sam da ga se nekako otarasim. Sledio sam ga krišom do mesta gde su u veštačkoj šumi snimali film Robin Hood. Trenutak moje osvete je došao. Samo da se dočepam tog žukca. Doduše, prvo treba da pronađem ruke. To što je moj prvi pokušaj propao učinilo me još odlučnijim. A onda sam ga video kako se šepuri gore visoko na mome mestu. 80 puta oko sveta za jedan dan. Tako Limenko provodi vreme. Onaj veliki klipan ne zna šta ga sad čeka. Triva termit ovde snima sad, a Vučka čeka pad. Snimanje filma Moćni rušilac, glavna uloga Triva termit. Ne! Sad mi je dosta. Više mi nije smeo uteći. Moje samopoštovanje je bilo u pitanju. Vuk leti u svemir. Ostao mi je samo jedan cilj u životu, zaustaviti tog žukca po svaku cenu. Priterao sam ga do mesta gde su snimali film o gangsterima iz 20. godina sa Elliotom Bassom u glavnoj ulozi. Bio je napokon moj. Ili ja njegov.
Gospodo, ne moram vam objašnjavati kako je tada nestala moja svetla budućnost. Jurio sam ga od jednog snimanja do drugog. Od kaubojskog groblja do autoputa 66, preko havajskih plaža, sve dok ga nisam saterao na snimanje filma Ludaci na talasima. Aloha! Da, otišao sam ko vodom odnešen. Bio sam sahranjen u svojoj struci. A onda mi je sinulo, ako gledaoci vole veštačke pse, postaću baš to. Sad ću daleko da doguram. Pa ne možete tako sa mnom, ja sam Vučko Šekspir. Ne znam šta bih izveo za bis. U pomoć! To ti je show biznis.